Ovako, draft, kao i svaki, doneo je svega i svačega, dosta neočekivanih poteza mnogih timova, ali nekako manje više ti neki top pikovi su bili očekivani, osim eto, na primjer, da kažem, tog nekog četvrtog pika, umjesto Josha Jacksona, što je izabran... Jason Tate. Tako je. I rekao bih Malik Monk, po mene je izabran jako kasnije nego što sam to očekivao, ostalo manje više očekivano. Nije se desilo onoga čega što smo pokušavali da prizovemo, a to su oni trejdovi u minutima, u odlučujućim sekundama, bukvalno, ali dobro. I možda ono što je mene razočaralo jeste to što nije bilo iznenađenja i kao što generalno kroz celu NBA ligu prethodnih godina nemamo iznenađenje, nemamo takmičarskom delu, nemamo regularni, kako zove, ovaj, posle sezone, znači playoff, tako dalje, pre sezone, trejdovi nisu nikakvo iznenađenje, sem ovog Butlera što je otišao, a je to da kažemo da je neko iznenađenje. I u principu, apsolutno nikakvo iznenađenje, ostao sam budan, bukvalno samo da vidim da li ima iznenađenje. I to je to, znači ono, i nije bilo. Tako da jedino to me eto mnogo razočaralo, ali generalno svi potezi su bili, ja kažem, razumni. Ja sam se nadao da će odbiti neko iznenađenje poput Lonzona, Kecu, Fulca, da, ono, Tate na nekom petom, šestom mjestu, da neko iz desetog mjesta, ali nažalost ništa. Mislim da bi to ono potpuno zakomplikovalo sve. I bilo bi svakako mnogo zanimljivije za gledanje. A dobro, mislim, nije... Ali, pazi, znači ono... Nije realno bilo ni očekivati. Da, ali već ono, u ovim godinama, da kažem, kada imaš sve highlighte, kada se bukvalno sva deca od osnovne škole prate. Jesu. Tako da mislim da tu nema više nikakvog iznenađenja, da se prati njihovo ponašanje, njihova statistika, njihovo razmišljanje na terenu, van terena. Mislim da timovi mnogo ranije odrede svoje pikove da, i da održe se toga, mislim da nema. I najvjerovatnije čak imaju i te neke dogovore sa koleđima jest. Uopšte i sa igračima, videli smo kako je bilo sa Lonzom Ballom, znalo se ono od početka da ovoj hoće da budu LA Lakersima. Mani Lakersi su ga ono, bukvalno kaparisali još dok igrao za UCLA. Upravo to. Tako da, nekako, ajde po tebi, ko je najbolje prošao na draftu? Pa, iako to ne izgleda tako, rekao bih da je najbolje prošao Josh Jackson. Zato što Phoenix Sunsi jeste da je njemu bilo neprijatno što ide tamo, jeste da je tamo odvratno za život. Juče mi je pričao drugar koji ima rodbinu u Arizoni. Znači, kaže ono, bukvalno, ne može da se izađe, 59 stepeni je bilo jedan dan tamo pustano. U podne. Nema čoveka napolju, bukvalno, noću 37-8 stepeni. I mislim da će se ovo lepo uklopiti. Ali da, uklopit će se... Mislim da nije problem, toliki ne ide u, ne znam, Brooklyn to, ili ne ide u neki tako klub, mislim da u Phoenix. Njima je više trener Watson, je li tako? Ako se dobro sveća. Ne bih znao. Dobro, nije ni toliko. Uglavnom, nemaju krilo... Fali mi jedan takav igrač na poziciji 3-4 i on je upravo tako savršeno legao u celu ekipu. Očekujem da oni i traduju, da naprave selekciju malo tima, mislim da imaju previše playmakera i igrača na poziciji šutera, tako da mislim da će tu još da se brusi taj tim i da Josh Jackson može jako lepo da legne. I naravno, ono što je još zanimljivije jeste to da poklapa se mentalitetom sa Devinom Bookerom koji jeste rođeni ubica, koji je strašan igrač i stvarno ono, kako se to zove, Mamba mentalit. Tako da, super je što su uparili takva dva igrača i što ćemo tako nešto gledati. Biće mnogo lepo gledati Phoenix Suns narednih sezona. Absolutno, tu je Eric Bledsoe, da. Knight. I u celoj priči, izvim što te prekidam, u celoj priči, kada se priča o tim nekim super timovima u narednih 3-4 godine, zaboravljaju se Phoenix Suns, ja ih lično uvek zaboravim. Iako imaju mnogo mladi igrače i... Najbitnije za Phoenix Suns je što imaju šta da daju za uzvrat da bi dobili nekog igrača. Oni mogu da dovedu već sledeće godine neko od zvezda lige, samo što im treba da odrade i marketinški deo da privuku te zvezde u tim. Naravno. Josh Jackson je, na primjer, jedan od marketinških poteza koji će, ako ove sezone dobro odigra, privući i druge igrače da dođu da se pridruže Sunsima. Dobro, to je opet pitanje upravo zbog tog života koji jako nezgodan. Treba se nekako pretrpeti. Bukvalno, kako mi kaže drugar, kao nema života na polju, svi su unutra, znači bukvalno ne izlaze uopšte. Ništa, kavaja onda da dovedu. I to je to. Jedino kavaja, da. Po meni dosta dobro, za razliku od svih prethodnih draftova, unazad možda, pa da kažem, neću reći 10, ali 5 godina, napokon
Sacramento je odradio je dobar posao sa Foxom. Imali su sreće što je ostao. Je ostao, jeste. Ali napokon su ono znali šta da rade. Evo, prošli put su draftovali centra, a i uz, dok su još tamo bili i Cousins, i da, Kufos, i Colin Stein. Tako da i draftujete centra, na sve to nije mi, ja sam bio potez tu divca. A evo sada napokon, malo odličan, se taj odličan tim kompletira. Vidjet ćemo da li će, mislim da je Rudy Gay, da je na ivici, da li da potpiše ponovo sa Sacramentom. Ne, on je baš i rekao da ide u free agent i sad se baš bore oko njega i bit će zanimljivo vidjeti, ono, Clippersi se tu nameću i se... I po meni Clippersi bili najrealnija nekako opcija za njega. Da, upravo zato što su sve super zvezde otišle i ostaje mu tu one prostor za sve to. Baš tako. Tako da mislim da je to dobro za njega. I naravno ne može se šta reći, Philadelphia je prošla više nego odlično, imali su trećeg pika, dobili su prvog. Pazi, oni nisu... Koliko su imali? Četvrtog, trećeg? Da, trećeg. Trećeg pika, dobili su prvog. Oni nisu tražili playmakera razigravača. I to je najbitnija stvar koja treba da se navede. Njima je playmaker Ben Simmons. Da. I zato i nisu trebali baš tako, da. Koliko će lopta biti upravo organizatorski to. U njegovim rukama, toliko im znači ne treba... Trebao im je neki finisher, trebao je neko ko će završava na obruču, od obruča. Mislim da je Philadelphia napokon dočekala te neke godine, sve one godine neverice prema Samu Hinkiju, da vi evo sada videli napokon, mislim nismo još videli, ali nadam se da ćemo vidjeti neki rezultat svega toga. Samo se nadamo da neće biti ponovo ovih povreda, da neće biti ponovo tankovanja, jer stvarno više nema potrebe. Imaš Fulca, imaš ovog malog... Aj, Šarića, Embiida, Simonsa i ovog Covingtona, mislim, da li možeš da izabereš bolje pozicije? Pritom imaš ti tu još lepe igrače, šutere, Stavoskasa, McConnella, Kaplaya. Kažem za prvu postavu, tako da... Baš ne vidim zašto bi to i dalje radili, pritom priznajem da su morali malo bolji posao da rade do sadašnjim tankovanjem, jer oni su imali i Okafora, znači imali su to jezgro, Noel, Embiid, Okafor, imate zašto ste draftovali tri centra i onda bih tradeovali Noel, tradeovan u Dallas, nizu za ništarije, za, za Bogut, James Andersona, i Bogut, i Bogut. Mislim, što kažeš ti, bez veze, skroz, tako da... Znači, tankovao si i onda si to što si tankovao propastio tako nekim tradeom i tako... Dobro, oni su baš dugo tankovali, tako da su imali prostora i da naprave... To znamo, ne, ja, patrije, to tako i meče. Dobro, sad ćemo vidimo šta ćemo uraditi sa Okaforom... Jalil, ja ne znam šta kakav je njegov, neke kakav je njegov plan, pa mislim da ono, na trade bloku je, ali... Šta biste uzeli za Jalila Okafora i šta biste dobili za Jalila Okafora? Po meni... Ko bi šta dao za njega? Po meni trebali su dostave Noela. Da, on je baš dobar igrač. Da, i Okafora na trade. Ali opet, Noel je želeo da bude starter, a pored Embiida to nikad ne bi mogao da bude, tako da... Okafor nekako i ne deluje mi kao da može da bude starter u bilo kojoj ekipi. Da, ne vidim ga kao baš, startera. Možda šest igrač, ajde, šest igrač. Najviše, bukvalno i... Ne znam šta bre on može da pruži, no sad evo, razmišljamo o njemu... Pa može, ajde, pokretljiviji je centar... Jeste, ali opet... Duge ruke, jako visok za... Mnogo više nego što se misli. Ali ne širi igru, nije neko ko modern... ne šutira trojke. Ono, to. Nije modern centar. Šutira trojke, mislim, ono... Ono kad je vezao četiri na jednoj tekmi, znači ne verovao sam skoro. Nisi baš toliko dobar igrač da bi tražio tako nešto, ali da. Svako lepe godine pred Philadelphiaom, nadamo se da će dogurati do nekada. E sada pričamo malo o Bostonu, koji jeste izvukao Tatuma i... Smatram da nije pogrešio sa njima. Ne možeš, mislim, generalno... Ne, ja smatram da nije pogrešio sa njima, da su pogrešili zbog politike vođenja ekipe. Ponovo Danny Ainge sa istim izgovorima, kako ostale ekipe traže previše za neke njihove igrače. Znači, dokle ćeš bukvalno... Moraš da daš da bi dobio znači, nešto. Ne, da. Toliko igrača i Brown, Smart, Crowder... Koga su još, evo sad ovaj pik Tatum, jedini igrač. Oni imaju još nešto, mislim su imali 12 pikova u zadnjih, ne znam koliko godina. Moraš nekada te pikove da daš da bi dobio igrača, morali su sad da uzmu Butlera. Priča se Paul George, a pitanje koliko će Paul George hteti u Boston kad znamo da hoće u Lakers-e. Potpuno, znači najveći rivali
najveći rival franšize Boston Lakersa, sada on kao treba da ga vrbuješ u Boston, i Gordon Hayward koji znamo koliko znači Utah, ne vjerujem da će Utah tek tako se odrekne. A pitanje je da li on želi da ostane tamo Gordon i cijela ta priča da je život u Utah jako dosadan i da svi žele da idu odande. To je ali, već godinu dana, da. Već 2-3 godine ozbiljna ekipa, prošle, da. Evo, da i nisu zaustili Golden State Warriors i da su bili u onom drugom polufinalu, da. Mogli bi dosta da doguraju. Ali opet pitanje je koliki su stvarni njihovi dometi u ovom rosteru. A to ko ću kažem, Boston je morao da dovede u ovom prelaznom roku ili Butlera, ili Georgia, ili Haywarda, ili Griffina i tako neko, jer sada imaš potencijal da to uradiš. Ko zna šta će biti za godinu, dve, tri. Mislim, razumijem da oni evo, opet su dobili dva pika i opet će da imaju sve te silne pikove, ali jedno moraš da unovčiš te pikove za kvalitet koji će ti doneti ono ravnopravnost sa Clevelandom. Oni da su imali jednog dobrog igrača ove godine, pa, sigurno bi uzeli dve. Da, bukvalno mi je falila jedna trojka, čisto da može da čuva ovog Lebrona. Lebron. Sam malo kažem Jordan. I onda sa tim jednim igračem bi dobio ono, dve, tri utakmice protiv Clevelanda i mnogo bi zanimljivija bila. E, opet, ono što ja stalno pričam, to je da smatram da trebaju da se reše Isaiah Thomasa, da jeste on sjajan igrač, ali da pravi mnogo, mnogo rupa na parketu. Ne, mislim da treba... Videli smo ono kada je on izostao na jednoj utakmici. Nema veze, mislim da osim da ukoliko za Isaiah ne dobijete u tradu nekog takođe vrhunskog igrača, mislim da nema potrebe otarasiti se Isaiah, jer upravo imate Markusa Smarta sa klupe koji neće tražiti ulogu startera. Ali on ipak traži ulogu startera. Kad je dobio šansu i bio starter, rekao kao ovo je bila sreća. Mislim, nije rekao što sreća što smo dobili kao velika timska pobjeda, ali kao ako me pitate da li hoću budem starter, kao to mesto je Zeina. Mislim, se i on složio sa tim, ne vidim zašto bi sad to dirali kad su uspjeli da izvuku maksimum da iz Zeina. Ja bih hteo da probaju još jednu, dve sezone, jer očigledno dečko ima srca da radi stvari. Da, i opet kažem ti, velika je rupa u odbrani, mnogo mora oko njega da se skuplje i... Ali pitanje je koga bi dobio za Isaiah Thomasa u trade-u? Pa recimo, mislim, daš njega i jedi nekog pika, mogao bi da dobiješ, pa bar nekog onako solidnijeg playmakera, mislim, za onda da se proba da se naredne godine juri Dončić, to bi bilo jako zanimljivo. Zato što bi Dončić, mislim, zvuči smešno, ali stvarno, jeste dečko sa velikim potencijalom i zna odbranu, zna apsolutno sve aspekte igre, 17 godine ima, 18 stvari, i stvarno ima veliki potencijal u sebi, ne samo, ono, da kažem, psihički, da zna dobro i da čita igru i sve ostalo, nego i fizički. Biće zanimljivo u Bostonu vidjeti kako će se prilagoditi. Tako da, voleo bih da vidim njega u Bostonu i po tom mentalitetu u igre koji on gaje i po stilu i po svemu. Biće zanimljivo vidjeti Evropljane, ako budu igrali Žižića i Tajsa. Da. Pošto znamo da Bostonu treba centar, mislim da su morali čekaj, ranije... Čekaj, Tajas igra na poziciji 4-5. Pa nema veze, kažem visoki igrači. Da. I znamo da im treba centar, vidjet ćemo da li će sa Žižićem to sve uspeti. Da gurnu Horforda malo i na četvorku, što da ne. A pitanje je koliko će oni to želiti da urade. E, upravo to hoću da kažem. I mislim da Boston, ukoliko ove ili sledeće godine ne napravi neki veliki potez, da će im propasti... Svi ti talenti, ne kažem propasti u smislu košarkaški smislu, nego propasti u smislu šta možete da dobijete za te talenti. E, opet, treba tu biti hrabar i preuzeti rizik da radiš sa njima. Brad Stevens je sjajan trener, sve je na Danny Ainge-u. Videli smo šta je bilo... Po meni nije povlačio najbolje poteze. Da, naravno, ali videli smo šta je bilo sa Kobe-om kada su ga Kings i... Trade-ovali, nisu imali jednostavno strpljenje da rade sa njim. Hornici, da. Tako da... I šta se ispostavio? Ispostavio se GOAT, tako da... Jordanovac. Se zajebavamo sad. Dobro. ali ne, stvarno, mislim, treba imati strpljenje, možda ima ta neka varnica u tom igraču koji može da napravi boom i da... Ja znam, ali u kom igraču? Tatumu, Brownu, Smartu. Pa u Tatumu ili u Smartu, ja u Brownu ne vidim tu neku varnicu, ali Tatum možda može da bude. Verovatno bi Josh Jackson bio mnogo bolje opcije. Ne, mislim da su oni napravili dobar potez što su izabrali Tatuma ispred Josha Jacksona, jer bi im Josh Jackson mnogo stagnirao. E, ali opet ovako niste uzeli Josha Jacksona koji možda napreduje da. U Phoenixu mnogo više. Nastavno. Vidjet ćemo, vreme će pokazati. To su neke naše ovako predikcije. Po meni samo Boston je morao da uzme, da još ima još vremena, razumem ja to.
ali ti izgovori koje Danny Ainge stalno daje kao mnogo su tražili, zato nismo odradili trade, jednog trenutka mora prestane, jednog trenutka mora igrač, ozbiljnije kalibra da dođe u Boston. Dobro da nije kič. Da, jo, sva sreća pa je kič. Dobro, ovaj, je li imamo još nešto pričamo o draftu? Baš. Da bi dodao još nešto? Baš, nezanimljiv potom. Dobro. Bolje od prethodnog, ali nezanimljiv. Ne, svakako po kvalitetu, neuporedivo bolje, da, ali ono što kažeš ti nema nikakvih iznenađenja. Vidjet ćemo, da, vidjet ćemo šta će biti sa Boldenom. Sad su se pojavile priče da možda ipak 36. ne bude dobio, možda bude ne bude dobio mesto u rosteru. I da li će to značiti da se on vraća u Crvenu zvezdu? Da, ja sam čak pročitao da je sigurno ostaje u Crvenoj zvezdi. Našao a opet on priča drugačije, međutim opet tu imate konflikt, drugo je šta igrač želi, drugo je šta tim želi. Da, da. Vidjet ću. Dobro, pazi, za njega, ja smatram da je za njega najbolje da odu u NBA. Ali ja očigledno... da treba da izvučemo prvo od njega. Ne, ja bih kao, ono, zvezda školu, da ga vidimo u zvezdi, kapiraš. Da. Ali mislim da je za njega najbolje da odu u NBA, da se već tamo kali, da ne gubi... Neće gubiti on jednu godinu, on će tamo isto da radi, ali sa onim, da kažem, i nekim suplementima i svim ostalim. I poradit će dosta na sebi. Druga stvar, mnogo će dobro leći sa Šarićem, a... Koga sad ima Šarić za izmenu na četvorci? Nikog zanimljivog. Evo, bukvalno ne znaš ono koga, znači toliko je nebitan igrač i toliko je, aj reći ću slobodno, nekvalitetan, da ono upravo ne znamo o kome se radi. Znači, mislim da je Landry, ali nije. On je bio... Igraš je 2K14. Ne, da, moja igraš. Uglavnom, nije bit, ali kažem, mislim da je najbolji potez da on ode tamo, e sad vidjet ćemo šta će tu biti. Uglavnom, koga možda spomenemo, da, Nigel Goss Williams 55. Utah ga draftovala. DJ Wilson Milwaukee. DJ Wilson, Wilson 17. 17 ili 17? 17. Moguće. Ovo je isto sjajan. Progura smo. Sjajan pot. Očekujemo zahvalnicu DJ Wilsona, jer je bio kada? Kakva zahvalnica? 39. U novčana zahvalnica. Ma, cash na 100. Bio je koji vrši? Ne, 39. Bio je... 36. iz 37. Ta, ne, 35. Prvi, nije bitno. Ne, mislim da je baš 39. Nije bitno. Do trenutka kad smo ga pomenuli i evo i onda je krenuo bum. Tako da 20 pozicija na draftu, to se plaća. Slučajnost. DJ to se plaća. Da. To je to što se tiče drafta, ja stvarno ne znam šta bih više dodao, još sam snimao i onaj klip. Da, ti si još imao ono, tako da... Ne znam šta bih više dodao.